ridite. Po. A nie sa svidelo u kratne na Fajta Garina. A sve ste hajfinale, kje šta to je dobro, aj za vas na što se dobro je da. Da, da, da. I što se stalo na prvi sveti final od da 500 meter Nis. I kje ste dajte na kvalifikacije će bilo na svidale, da to ću s tebe zgodući na kvalifikacije. Na final. Mit der Nummer 16, das ist Susanne Rudolf.